Ja sam uvezao auto iz inostranstva, Porsche je u pitanju, i bilo su registracije tablice, da li je pisalo Mafija New York, tako nešto. I što je normalno, ja sam došao iz inostranstva, vratio sam se, mogu sam da vozim auto strane table, ali jedan iz organizacije Zvezdina, malo je to možda bolo oči, dolaze Nemci, ovo ono, što da nam to tako, i onda je sklonio tablicu. Ali mi je vratio posle utakmice, nije problem. Istekao je 45. minuta, ali je Longhi produžio utakmicu zbog raznoraznih zastoja. Evo prilike, Minić 1-1. Bravo Minić! Bravo Miniću! Toliko se trudio Dragiša. I 45. minut je istekao, odlična akcija Crvene zvezde. To je ona zvezda, kao da su čuli na čereči prekora. Dragiša Minić izjednačuje na 1-1.